Bore Đorđević preminuo je u 72. godini, a o ovom detalju njegovog života malo ko je znao. Dok je svirao lutku sa naslovne strane, Bora je prvi put video Biljanu. Prošlo je 10 dana, a Đorđević je bio u Splitu. Bila je Biljana, pa su se zapričali, roker je potpuno i odlepio za prelepom manekinkom. Njoj su bili posvećeni najlepši stihovi legendarne Riblje čorbe. Bila je jedna od najtraženijih manekinki 70. godina. Nije tada bilo puno devojaka i mladića koji bi snimili reklame i nosili revije, pa je Biljana bila tada jako zaposlena. U međuvremenu okrenula se poslu ugledne galeristice. Postala sretno udata majka, danas i baka. Ponosno je Biljana je ponosna na sve što je u životu prošla, a činjenica da je za Boru Đorđevića bila fatalna tada nije svačala. Piše 100%.hr. Veza je trajala 6 mjeseci, a Biljana je otkrila medijima da Bori nikada nije potpuno vjerovala, pa ga je odlučila ostaviti. U tom se trenutku i zaljubila u drugog, pa je zbog tog napustila Boru i Beograd. Odselila se u Sarajevo i život joj otišao u nekom drugom pravcu, udala se i dobila dete. A Biljana Srpskom telegrafu, gotovo 40 godina nakon što je pesma ugledala svetlost dana, rekla je: "Bila je večer, zvoni telefon, javlja se Bora. Moli me da se nađemo pod lipom, da mi pročita pesmu koju mi je napisao. Spremim se i odem ga videti. Kad tamo, baš kao u pesmi. Dok stoji za šankom, delimično pijen, mrzeći pomalo i sebe i druge, ubija lagano konjak, cigarete. Sednemo za sto i on mi onako u dahu iz svoje čuvene bilježnice u koju je pisao stihove pročita. Nisam od onih koji cvile, više te nema mi šta tu mogu, bar se ne smeši kada me vidiš, ostani džubre do kraja. U prvi mah mi je to džubre zvučalo pomalo grubo, ali kad sam shvatila je to džubre zapravo jedna opasna, fenomenalna osoba kojom je on očaran, a ona ga nemilosrdno ostavlja, definitivno mi se dopala pesma. Međutim, to je bilo sve. U tom trenutku nije izazivala nikakav potres u meni. Sećam se da sam čak bila ravnodušna i kada su tu stvar puštali na mojoj svadbi, uopšte me nije doticala, govorila je ona 40 godina nakon i svega toga. Kada je javnost i saznala za sve ovo, mnogi su čak i zaplakali, s obzirom da je priča zaista jako osjetljiva, jako dirljiva i zvuči na jedan romantični film.